Kada je pre dve godine počelo da se priča u Boru da će tehnička škola uvesti novi obrazovni profil za zanimanje budućnosti grafički dizajner, interesovanje je bilo veliko, ali je oformljeno samo jedno odeljenje. Ta prva generacija već stiče nova znanja. Imamo izuzetne vežbe, upoznajemo se sa novim programima, radimo kako digitalno, tako i ručno, pošto sam ja inače crtač na papiru, dakle, i to mi je izuzetno interesantno. Čim te neke nove skillove ili veštine, što je ono baš dobro za nadalje, tako da isto kažem, opet uživam u tome što radi mi lepo nešto naučiti novo. Njihov nastavnik Mihajlo Dragaš, kojim predaje većinu stručnih predmeta poput grafičkog dizajna, tehnika digitalne grafike i grafičkog oblikovanja pisma, kaže da je ovaj smer idealan za sve kreativce. Treba im pružiti priliku da makar steknu osnove, jer kada se dobra osnova stekne iz bilo kog programa, njihov samostalni rad koji jeste neophodan će ići mnogo, mnogo lakše. Na času kada smo ih snimali, učenici su pravili filmski plakat, a pre toga i promo materijale za kampanju Stop nasilju za ekološke projekte. Škola je obezbedila najsavremeniju opremu za rad i svaki učenik ima svoju grafičku tablu. U prve dve godine učenici stiču grafička znanja, odnosno šta su i kako se koriste grafički alati, dok se na trećoj i četvrtoj godini ova znanja primenjuju u digitalnom svetu. Inače, u istočnoj Srbiji jedino u tehničkoj školi u Boru postoji profil tehničar za digitalnu grafiku i internet oblikovanja, a ova škola takođe nudi još jedan interesantan i veoma profitabilan smer, a to je rudarski tehničar.